Ako analiziramo broj obolelih od gripa i oboljenja sličnih gripu od četvrte kalendarske nedelje, odnosno zadnje nedelje u januaru, kada smo i registrovali porast oboljevanja od gripa, najveći broj je registrovan u petoj, šestoj i sedmoj nedelji, odnosno u petoj nedelji 2,5 puta više u odnosu na prethodnu, u šestoj nedelji za nekih 60% povećanje, već u sedmoj nedelji imamo blagi, u sedmoj za 10% povećanje, u ovoj prethodnoj nedelji imamo pad za nekih 15%, što znači da je polako vrh epidemijskog talasa počeo da ide silaznom linijom, odnosno smanjuje se broj obolelih po zvaničnim podacima, što jeste u praksi praktično zadnjih, da kažem, i desetak i više godina svake sezone kada se prati grip, imamo te dve, tri nedelje uzlaznog najvećeg broja obolelih, pa zatim polako broja pada, ali to će biti proces koji će trajati i naredne 4-5 nedelje. Ono što smo tokom prethodnih razgovora govorili, a ja eto sad da spomenem, rekao ste da jedne godine da smo imali dva talasa gripa. Dve epidemije praktično. Jedna je bila ranije zimi, a nešto kasnije na proleće. Da li postoje neke indikacije zašto se to dešava i da li vi unapred znate da će se to desiti? Nikad se ne može znati unapred. Svaka sezona je različita i početak epidemije na jednom regionu, u jednom području, nikad nije isti. Prošle godine smo mi prve obolele registrovali već u poslednjoj nedelji decembra i epidemija je bila prijavljena već 9. 10. januara, ako se ne varam. Ove godine smo celi mesec kasnije prijavili epidemiju, odnosno taj veći broj oboleli se javio mesec dana kasnije. Sezonski se, znači, šta se dešava? Postoji tri osnovna tipa virusa gripa. Tip A, tip AH1, i on je i sadržan u vakcini najčešće, i tip AH3 i tip B. Oni cirkulišu u populaciji. Ukoliko postoji dosta osetljivih ljudi, a uvek postoji zato što se virus gripa u svojoj antigenoj građi promeni od godine do godine, nije uvek isti. I onda naiđe na veliki broj osetljivih organizama, osetljivih ljudi i vrlo lako se širi jer niko nije otporan na njega, odnosno nema imunitet iz prethodnih godina. Tako da ako naiđe virus na osetljivu populaciju, vrlo lako ide i vrlo lako se prenosi. Tako da smo mi prošle godine registrovali negde u januaru, februaru tip AH3, a kasnije tamo u aprilu i maju smo registrovali tip B. Znači, i od toga zavisi, kada smo rekli, dva talasa. To se retko dešava, ali se dešava. Ove godine predominantan virus u populaciji u Republici Srbije je tip B, ali i cirkuliše i tip AH1. Prošle godine je to bio AH3 u prvom tom talasu. Tako da se time i objašnjava, znači, osetljivost na taj tip virusa koji se donekle izmenio u odnosu na prethodnu sezonu.